Se može, kaži. Pa ti ništa ne pričaš. Dobar dan! Radim kao crnac. Vidite na šta liči. Perhan u akciji. Brate, ja ću dobijem upalu ovako. Alo, samo da vam kažem, imam danas jedan zadatak, pa, verovali ili ne, ali možda jedan od najtežih do sada koji sam imao, a to je da pronađem Wolfganga Amadeusa Mozarta. Da, moram da nađem čovjeka gde živi, bre, da malo popričam sa njim. Ne znam gde da idem stvarno. Aj, možda ovamo ima nešto. Možda je ovamo izlaz. Sad ćemo da vidimo. Izvolite, uzmite novine da čitate malo. Evo i tebi da čitaš novine. Evo i vama da čitate novine. Ne, ovo i nepismeni. Ovde bre nepismeni, šta je ovo? Niko neće čitati. Hej, čaj, čing, čali, čing, čali, hele, hele, čim. Dobar dan, izvolite, čitajte novine slobodno, znači ostavite se kao kod svoje kuće. Hvala puno! Izvolite da čitajte novine. Snimi! Šta je bre ovo? Bre govno? Jao, izgubili ste rukavicu, gospođa! Čekaj da se namirišem malo, stani. Moram malo da... A? Jel mirišem? Kada mi ova, možda gospođa pozajmila ovaj trotinet da bi se ja vozim. Mogu ja malo da vozim, a? Malo ja da vozim to. Da voz malo, tu. E, thank you, thank you. Thank you. O, okej, okej. Brate, što lepo ide ovo, e. Majke. Super, e. Ja ovo prvi put u životu vozim. Thank you. Ćus. Ćus. Kako su, kod nas ne bi mi dala da ju ne ukradem. Ali ovde nema toga, ovde. Znači, odmah sviraju klavir za to. Kakav imaju lift, čoveč. Providan. Kod nas lift ne radi, dođe do prvog, drugog sprata i čao. Ili nestane struja, što je to često kod nas, uđeš u lift, ono nestane struja i ti tako malo, jedno, dva, tri sata budeš zatvoren u lift. Ko je onako klaustrofobičan, ko se plaši zatvorenog prostora, on poludi od toga. Mislim, ja ne znam stvarno zašto sam sve ovo ispričali. Evo nas u Marija Klimava štrase, ulicu. Idemo malo da vidimo kako ovde ljudi provode dane. Uglavnom, neradno, vidite, ovde su neradnici. Znači, ništa ne rade, samo se šetaju levo, desno, nemamo. Ovo je... hello! Hello, do je televizijan. Hello. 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 Excuse me. Kako me vole ovde ljudi, jel vidite, gospodo, mislim, i gospođe. I poštovani gledalci, naravno. Idemo dalje da vidimo šta je s ovim ljudima ovde. Znači, oni su konstantno, mislim, konstantno su ovde i konstantno šetaju, jer ništa ne rade. Ovo nam je gore nego Srbija, ozbiljno. Ovde ljudi manje rade nego kod nas. Kod nas čoveče više rade, stvarno. Hajde da vidimo, da ih pitamo nešto. Idemo da nađemo gde radi, da vidimo gde komponuje gospodin Mozart. Where is the Mozart? Mozart! Mozart is a beautiful man. Kako pričam ove jezike, ja sam čudo, majke mi moje. Sve jezike ovog sveta pričam. Oni su vezali ovo da ne bi ovo neko ukrao.
Znači, oni se plaše da neko to ne uzme. Excuse me. Bye, bye. Bye. Ovo je dobro, da. Solos. Ja bih možda i oženio, ko zna. Ovo mi je sve strano ovdje. Ja nikad u životu nisam bio u Beču. Nikad. A došao seljak u Beč i sad misli da sve zna. Još poveo kamermana koji takođe nema veze sa životom. Ide tu pored njega i ništa. Ništa, samo drži kameru i samo... I znači, stvarno me, stalno me gledaš tim urokljivim očima. Stalno, znači, stalno. Gde pođemo ti me gledaš? Pa nemoj da me gledaš, pusti me. Pusti me malo. Koliko je ovde... Koliko je ovde sigurno... Ovo je ovde mnogo skupo, 100%. Au, ovde je sigurno skupo. Au. Ovde... 300 eura košta... 300 eura košta čarapa. Jedna, a dve da kupiš 500, pošto je popust. Što je dobro ovo. O, maco, kako si lepa. Aj, molim te, ovaj... Jel ono, jel se slažemo, jel bi bili lepar? A? Jel idem uz nju, jel idem? Klimni tu glavetinu. Tako, bre, čoveče, tako. Da se zna. Nijednog našeg čoveka nisam sreo. Ovo je nemoguće, stvarno. Šetam se ovde, kao... Jel ima neki Srbin ovde, alo? Jel ima? Jel ima neko da priča srpski ovde? O, čao, bato, šta radiš? Si dobar, bato? Šta radiš ovde? I da te pitam nešto, znaš gde je Mozart možda? Mozart? Mozart, da. Ovo je Mozart muzičar. Jako? Umro. Kako bre umro? Mozart? Da. Kad umro? Kako bre umro, bre rekli mi da živ čovjek. Da spašim. Odakle ste ljudi? Iz Pančeva. Stvarno, šta radite ovdje? Molim? Šta radite ovdje? Tu, pa... I vi tražite Mozart, da? A ne, mi čekamo ovdje na drugara. Aha, dobro, niste samo vi čekajte, idem ja, moram da nađem Mozarta da mi ne ode, znaš. Ne znam do kad mu je razno vreme ovdje, vidim da niko ništa ne radi, samo šetaju levo desno. Ćao! Čovjek kaže da je Mozart dead. Nije, Mozart živi. A on ima bolju jaknu od mene. Pa naravno, kad ovde ništa ne rade, imaju pare, ali ne znam kako to. A ja, o beautiful woman. Ha, kako znam, znam ovaj pričam i engleski i nemački, onako spojeno. For me. Thank you. Bye. You are beautiful. Kako? Pa kako delim komplimente i to na engleskom? Ja ste čuli, poštovani gledalci? Hey, delim komplimente. Hey. Čekaj, ja zaboravio sam da popijem, ovo je moje. Ostalo još pre neki dan. Samo ne znam gde mi je cepčica, neko mi je uzeo cepčicu. Kako ću sad? Portugalsko, brazilski. Za malo ruku da mi otkine se sve. On misli ovo srce pravo pa da ga pojede. Ostanite uz nas jer mi smo uz vas.